bespovratni put su ga ispratili mršavi volovi, pas i uplatani voćnici. Suplice se sluđe sudbine u vence kao otkinute mirisne lažove. I vi ste ubrani sa neke dreže. Čiju akciju ja prepoznajem zato što sam bio u vojsci, bio pezdi. Sa noćom nekog tela u kome su izvolila zvona poslednje. Ja odlazim na ovo pripredu. Čovek koga vi optužujete da je policajac je naš saradnik. Da, on je policajac. Dugo znamo. On je policajac. Sjem u koliko ostalih 10 ljudi sa kojima sam ga ja sam fotografisao, nisu policajci. E onda je ovo vaš prijatelj. Nema nikakog problema, recimo samo. Ne živite da kako slavo. Što šalju ljudi da izazivaju sukobe između građana Republike Srbije, umjesto da štite narod od bilo kakvih incidenata ovdje. Ovdje su, zahvaljujući tome što se pripadnici BIA šalju da kontrolišu sopstveni narod i političke protivnike, desio slučaj drona gdje su mogli da pobiju cijelo državni vrh. I to što se država obračunava svojim građanima, njoj će doći glave. Ne želim dalje da raspravljam, samo kažete, da, želim znači, ja nemam pravo glasa. Imate pravo glasa, ali ono što ste probali da izazovete, nema. Vi ste daleko od toga da ste ono što, zašto se izdete. Jer ako ja ne mogu da kažem šta mislim, a to nije ništa ružno, znači ja u potpunosti stojim iza ovih protesta. Znači, hvala, ne želimo znači nikakve sukobe sa policijom, niti sa bilo kim. Pa mi nemamo sukobi sa policijom. Sukob je nastao zato što me vaš čovek pozvao da mi sipa rakiju, jer sam sve vreme nosio transparent. A onda je čovek rekao da se kupim, inače će zvati policiji. Pazite, čovek iz protesta da zove policiju. Jeste vi ludi, bre? U redu. To ćemo rešiti na nekom drugom nivou. U redu. Čekaj, Boko. Da. Dakle, ovaj gospodin je tražio kada je došlo do incidenta, nasrtao je na policiju i huškao je građane, a kada smo ja i Marina otpratili jednu ženu koja je bila pre toga pokušala su delegitimišu pripadnici policije, sišli smo dole i videli kako na bubici komunicira sa nekim i kaže izbacili su me iz kampa, probao sam da izazovem incident. Dakle, čuli smo to, tako da je jasno da je... Znači, jasno je, samo da vam kažem još nešto. Ono što se desilo pre 10 minuta je da kad sam ja zagrlila našeg Miladina i takođe pratila tog čoveka, on kad je video mene da grli Miladina, koga mi svi znamo, koji je dao meni zemlju, on je rekao da je Miladin policajac. Tako da bilo ko ima dokaze, Miladin policajac, neka nam pošalje, ali mi imamo znači svedoke koji su videli tog čoveka, potvrdili da je imao bubicu i da je probao da provocira incident. Tako da ako ga vidite, najavite organizatorima protesta, ako ga vidite u budućnosti na protestima, čovjek je probao da par puta izazove incident. Molim medije da objave. Hvala. Dobar dan svima. Ovako, prvi redak koji sam ja ikad napisao o svemu ovome, kaže ovako, reći ću kratko, svi smo mi Zlatka. I mislim da je to važno reći i važno je sebe u tom saosećanju poistovetiti sa drugim. Tako je ovo himna narodu i himna svima nama i kaže, sve što jesmo pod kapu nam staje, sve što nismo i to nam je tamo. Otkud jedan usklik ne prestaje, pa velimo, znamo da ne damo. Nije narod nastao od plota, niti ga je izbacila voda. Mi smo došli pravo iz života, volja za njim, volja je naroda. Nismo nikli ko vrbovo pruće da nas trgnu sa naših korena, da nas pale teške palikuće, da nas skrije pohlepe koprena.
silazi smo sa visokih gora, spušta smo se sa strmih planina, iz ponora i svetskih mora, dolazi smo do svojih suština. Rađao se život iz naroda i rađao se narod iz života. Nije prošće isplelo čoveka, no je čovek isprepleto plota. Ali jeste, dala nas je reka, rodila nas livada i šuma, tu je čovek rastao u čoveka i od uma došlo se do uma. Odatle se moj narode viti, iz opanka dizalo na sutra, i jesmo mnogi i jesmo ponositi, sve što jesmo pravda se iznutra. Na toj pravdi počiva nam loza, na milosti rađala se njiva, šta je naspram njinog kolovoza put beskraja, naša ljubav živa. Govorit ću dokle dahom diše moja majka, na prodaju nije, srpski zborim i na srpskom pišem, srpski ljubim sred moje Srbije. Neće majku koja me hranila silovati i svetom razvući, stajem naspram svetskoga ludila, ja sam kuća i ja sam u kući. Gde je crkva ravnoapostolni, gde li čame naši patrijarsi, Gračanicu dadoste potopu, isti đavo sad pranjane gasti, isti đavo napada Dobrinju i Rekovac, Jadar, Prijepolje. Gde je crkva da nam se oglasi i u narod utka nove volje? Od kog voska i od kojih čela pravit ćete za tropare sveće? Za krštenja, kome za opela, za nesreće i za čije sreće? Gde su sada svete liturgije kad se digla aždaja na ljude? Gde su sada monasi daleki da se mole, a ne da nam sude? Jagodina, Valjevo i Vranje, naša sela koji naša tela, opšto i zlobija na žrtvovanje, predati su na oltar nedela. Ali zemlja na prodaju nije. Ko izbegne putara i mosta, stići će ga kletva skeleđije i ćuprije kad mu nije dosta. Zemlja moja na prodaju nije, preci su mi lovili až daje, džaba dižeš drvlje i kamđije, što ne plaćaš, to te skupo staje. Zamislite kakav nam je najbolji kad je ovaj drugi po red, a? Ljilja uči od njih, da vam kažem. Ja sam ponajgori u mojem selu, zamislite kakvi su nam ostavi. Najbolja si ti, Nala. Skromnost je Prag. Lina. Ako se slučajno zapitaš čije je ovo, čija je livada, čije je stado, čije je nebo, ptice, sunce, ako se slučajno zapitaš ti Srbine, ako se zapitaš Arnautine, stranče, ako se zapitaš ti kućni ili ti raskućni dušmanine, ako se zapitaš... Ako se zapitaš čija je voda i čija gora, ako se slučajno zapitaš, otiđi u visoke Dečane i pogledaj u prag manastirske bogomolje. Ako se zapitaš, dugo gledaj u kamen prag udubljen bosim nogama, opancima, vojničkim cokulama, džonovima, izlizan tabanima, vekovima. Onaj kamen Srbine, Arnautine, stranče, kućni raskućni dušmanine, onaj kamen pod kojim leže sva četiri evanđelja, onaj kamen izjedan upornošću hodočasnika, verom trpljenika, molitvom bogougodnika, onaj kamen temeljnik Hristopoklonika, onaj kamen, onaj prag kamen, reći će ti čija je zemlja i čije nebo i čija livada i čije stado, onaj kamen i prag u crkvi visokih Dečana, onaj prag u kome su zapisana sve četiri evanđelja, onaj prag udubljen tabanima vernika, onaj prag što je majka svega što je srpsko, onaj će ti prag reći sve. Hoću polako. Evo ga Jevđenija, ako dođe Slađa Bušić, neka dođe ovde.
Jevđenije će da rasplače ovaj narod. Samo sekund. Šta si radio do sad, crni Jevđenije? I malo i nasmeje. E, sad će da vas kaže nasmeje. Dobro. Ovakvi cvetovi